Kaže, moj ker vegetarijanac. Bila skoro sam gledao neku američku emisiju i ova došla neka buzdovanka i kaže, moj ker vegetarijanac, on jede biljke. Ja oljuštim pomoranđu i jabuku i dam keru i ker jede. I ovaj voditelj kaže, vaš ker vegetarijanac? Kaže, da. I ona dovela kera u studio. I ker, kako se zove, sedi tu pored. Miran ker i oni pričaju nešto, ova drobi, ova pametna, što kera hrani biljkama, razumiješ? Ker mesed, razumiješ? Hraniš kera. Pa jede ker, brate, kad nema ništa drugo, razumiješ? Jede kor od pomoranđe i od jabuke. I ovaj, kaže voditelj, kaže, možemo mi da testiramo vaše kera, da li je on stvarno vegetarijanac? Kaže, nema problema, možda ga testirate. Kaže, evo ja sam pripremio ovde, sad ću nesem 2 posude, u jedno je meso, a ovo drugo je bareno povrće. Šlagarepa, graša, kao baranija, pa da mu ponudimo da imamo šta će da jede. Kaže, a može. I izdali oni tamo, razumeš, ove 2 posude, brate. I ker kad je nanjušio hranu, znaš, bzz, razumeš. I ker, znaš, došao, ma nije ni pogod ovu času sa povrćem, razumeš? Ma kaki, brate. Uvotio da tuče po ono meso, znaš, ba. I onda kad je ono meso pojeo, onda ovamo uzeo da miriše, razumeš, ostavimo još malo ovog mesa, razumeš. Onda ovamo, znaš, prešao ovamo ovo povrće, pomirisao, znaš, ono, znaš, vidio da je ono, znaš, razumeš, trava, neće pa se travu, razumeš, ker. I on se vratio ono, znaš, ono velika časa, brate, uvatio da tuče po ono meso, znaš, fiu. Razumeš, moj ker vegetarijanac. Pa jeste vegetarijanac, brate, kad ga ti maltretiraš da jede, da pase travu, razumeš. Jede ker šta ima, razumeš, da preživi. I bolestan ker, razumeš, ide tamo pa brsti neke biljke, zna ker pametan koja biljka za šta. Kad je ker bolestan, znaš što? Ker kad je bolestan, on ode tamo na livadu, kad ima livadu, i on tačno ide tamo i jede neke biljke. Razumeš? Ker zna, razumeš, koju biljku treba da jede i ovo. Znaš kako je Bog to dizajnirao.